U fudbalskom klubu Spartak Ždrepčeva krv došlo je do izmene na mestu šefa stručnog štaba. Dosadašnjeg trenera plavo-belih Vladimira Gaćinovića na ovoj poziciji zamenit će njegov pomoćnik Vladimir Buač. Moram da kažem da je meni stvarno velika čast, privilegija i veliko zadovoljstvo što sam izabran na ovu funkciju. I ajde, u isti mah, svi znamo koje su ambicije Spartaka i da je već godinama unazad u vrhu srpskog fudbala, u isti mah velika obaveza i odgovornost. Ja svakako nisam neko ko voli da daje obećanja, ali mogu, više volim da se bavim delima, ali mogu da kažem jednu stvar, a to je da ću sigurno pokušati napornim, posvećenim i kvalitetnim radom da doprinesem da Spartak sutra bude bolji. Predsednik kluba zahvalio se Vladimiru Gaćinoviću na odličnoj saradnji, kao i na uspesima koje je ekipa postigla pod njegovim vođstvom. On je podsjetio i da je Buač u poslednjih godinu i po dana radio kao njegov pomoćnik i zaključio da je novi šef stručnog štaba jedan od najperspektivnijih i najmlađih trenera u Srbiji. Krajem prošle nedelje, kad je došlo do tog iznenadnog prekida saradnje sa Gaćinovićem, mi se nismo puno dvoumili i nismo puno razmišljali, već smo se odlučili da ponudimo Vladimiru Buaču da bude novi šef, što je on prihvatio. I eto, želeo bih da istaknem da smo imali stvarno dobru saradnju i sa Buačom poslednjih godinu i po dana i siguran sam da će i u narednom periodu tako biti. Vladimir Buač je zaslužio da nasledi Gaćinovića i sigurno će nastaviti da vodi Spartak dobrim putem, dodao je sportski direktor Dunđerski. Spartak je pod njegovim vodstvom pobedio prvu utakmicu u Ivanjici, što svi kažu. Opet smo odigrali jednu lijepu utakmicu, jedan dobar fudbal, promovisali opet neke mlade igrače, tako da jednostavno nismo nigde stali, samo smo nastavili ono što je Vladimir radio do sada.